bre, magare, bre. Da ti dade dozvolu, bre, u ruke, bre. Da me gledaš. Milutine, nemoj, molim te. Šta me gledaš? Milutine, nemoj, molim. Milutine! Sine, nije da tata voli ovakve stvari, ali ne možeš se stokom drugačije, sine. Ne razumije tu ni drugi jezik, osim batina. Šta ćeš, jebiga? A tako ti je.